U poslovanju je kao i u životu. Dobar savet zlata vredi. Kada ste dugo u poslu, prirodno je da ste usmereni na operativne izazove i rutinske aktivnosti. Ako tek počinjete poslovanje, velike su šanse da nećete moći da predvidite sve izazove koji vas čekaju. U takvim situacijama od velike pomoći može biti standardizovana usluga mentoringa. Mentori su stručnjaci sa bogatim iskustvom u radu sa različitim preduzećima i sektorima. Donose znanje o najboljim praksama, savremene strategije i alate koji vam mogu pomoći da dodatno unapredite svoje poslovanje. Mentori su sertifikovani u okviru standardizovane metodologije koja je kreirana kroz 20-godišnju saradnju sa Japanskom agencijom za međunarodnu saradnju. Mentor vam donosi neutralnu perspektivu što mu omogućava da zajedno sa vama identifikuje aspekte poslovanja koje možda niste primetili, skrivene rizike ili neiskorišćene potencijale. Razvojna agencija Srbije iz sopstvenog budžeta ili programa finansiranih od strane Ministarstva privrede, a u saradnji sa 17 akreditovanih regionalnih razvojnih agencija, svake godine raspisuje nekoliko poziva za učešće u programu besplatnog mentoringa namenjenog mikro, malim i srednjim preduzećima iz različitih sektora poslovanja. Zašto je ovaj program važan za vaše preduzeće? Mentoring je proces sveobuhvatne podrške koji vam pomaže da prepoznate ključne probleme u poslovanju, identifikujete prilike za unapređenje i pripremite strategiju za dugoročan i održiv rast. Projekat je zasnovan na uspešnom modelu razvijenom u saradnji sa Japanskom agencijom za međunarodnu saradnju i bazira se na domaćim i japanskim metodama koje su dokazano efikasne u podršci malim i srednjim preduzećima širom sveta. Više od 4.500 mikro, malih i srednjih preduzeća u Srbiji koristilo je standardizovanu uslugu mentoringa od 2007. godine do danas. Kako se prijaviti? Posetite sajt Razvojne agencije Srbije www.ras.gov.rs ili kontaktirajte jednu od 17 akreditovanih regionalnih razvojnih agencija koje su nadležne za mesto registracije vašeg preduzeća i preuzmite potrebnu dokumentaciju. Mentori su zaduženi i da vam detaljno objasne šta podrazumeva besplatna usluga i pomognu da popunite prijavni obrazac i dostavite ga najkasnije do naznačenog roka. Nakon prve selekcije od strane mentora i predloga broja mentoring sati, konačnu odluku donosi stručna komisija u Razvojnoj agenciji, a na osnovu ispunjenosti formalnih i projektnih uslova. O statusu vaše prijave i konačnoj odluci bićete obavešteni od strane akreditovane regionalne razvojne agencije u kojoj ste predali prijavu. Početnici do 3 godine postojanja dobijaju do 25 besplatnih sati mentoringa, dok za zrela preduzeća mentor realizuje do 50 sati. Mentoring se sprovodi sa vama i vašim timovima u prostorijama preduzeća. Na uvodnom sastanku upoznajete se sa mentorom, njegovim iskustvom i metodologijom rada. Zajedno definišete glavne izazove i ciljeve koje želite postići tokom trajanja programa. Mentor detaljno analizira vaše poslovanje, uključujući organizaciju rada, proizvodne procese i tržišnu poziciju, identifikaciju trenutnih prepreka za razvoj i mogućnost za unapređenje, proučavanje finansijskih, operativnih i strateških aspekata poslovanja. Ovaj proces se sprovodi kroz direktan razgovor, posmatranje i analizu relevantne dokumentacije. Na osnovu analize, mentor i preduzetnik zajedno formiraju plan razvoja ili projekat unapređenja. Plan obuhvata konkretne korake, strategije i vremenski okvir za sprovođenje aktivnosti koje će doprineti rastu i održivosti poslovanja. Fokus može biti na raznim aspektima: povećanju efikasnosti, optimizaciji resursa, plasmanu na tržište ili razvoju novih proizvoda, unapređenju marketinških aktivnosti, razvoju ljudskih resursa, povećanju produktivnosti, uvođenju Kaizen metodologije, kao i pristupu raspoloživim finansijskim sredstvima.
Tokom trajanja programa, mentor pruža kontinuiranu podršku preduzeću u sprovođenju planiranih aktivnosti. Mentor pomaže u rešavanju izazova koji se pojave tokom implementacije, pruža povratne informacije i predlaže prilagođena rešenja. Na kraju programa, mentor i preduzetnik zajedno analiziraju ostvarene rezultate. Priprema se završni izveštaj koji dokumentuje napredak firme, kao i akcioni plan za period posle korišćenja usluge mentoringa. Šta možete očekivati? Praktične savete. Mentor se fokusira na konkretna i primenljiva rešenja za vaše poslovne izazove. Veći deo rada mentora odvija se direktno u vašem preduzeću, što omogućava detaljan uvid u realne izazove i potencijale. Mentoring nije jednokratan savet, već kontinuirana podrška koja traje tokom celog programa. Ovaj sveobuhvatan i personalizovan pristup omogućava firmama da ojačaju svoje poslovanje, unaprede procese i postignu dugoročnu održivost. Prijavite se i postanite deo mreže uspešnih preduzeća koja koriste ovu jedinstvenu priliku za unapređenje poslovanja. Više od 4.500 firmi iz Srbije već nam je ukazalo poverenje. Vaš uspeh je naš cilj.